Postavlja se pitanje. Ja bih volao da mi neko ovde pokaže jedan materijalni dokaz koji se odnosi na to. Da li su pokojni premijer Đinđić i oštećeni Verović pogođeni iz sporne puške Heckler Koch G3 koju smo mi ovde imali priliku da vidimo u sudnici. Ako mi neko pokaže jedan materijalni dokaz na vašu presudu, neću ni pisati žalbu. Pokriću se ušima i idem na robiju. A dokaza nema. Da li je istina da Legina supruga Aleksandra, kad je htjela da se preda u kući, pozvala tebe da ga sprečiš? Postoji transkript na specijalnom sudu gdje je saslušavano, iako nema veze sa delom za koje sam ja takozvani izmišljena iznuda pred specijalnim sudom. Šta ti je on rekao? Kom? Ma kože, nije to tako. Kaže, to nema pojma sa tim. Jeste, sililo se, kaže, ne može. Dule je navalio, bio je opasan i nema. Kaže, Krile, jedna rečenica je lepo rečena sa njegove strane na to. Mislili su da će večno da traje. Niko nije mogao da ga ubedi da je iz dana u dan imperija niže i niže. Kaže, druže, ti mu nešto sugeriraš, on te svrstava u neprijatelja. Takav je bio Dule. Ako nisi uz dlaku, odmah se seča. Bio je, kaže, psiho, kaže, pravi đavo, Krile, kaže, pravi đavo. Ja kažem, ste nekad popričali o meni, kao to? On kaže, uvek su bre imali simpatije prema tebi, a ja znam, ono, sipali benzinom, ono, ja vidim na komentarima na internetu, neki se prave školarci tamo, šta ti, znaš, duša nas spasuje. Pa da, sipao mi je benzin na Plavom mostu, radili su za Čumeta. Sad oni pričaju ovo i ono. Posle šta su oni bili, Pal Capone isto, ko Čeda Jovanović nosio gajbice, pa šta je bio 20. u Čikagu? Alfa i Omega je. Oni Laki Luciano zaustavljaju ratne brodove, bre, Nemačke. Napad na Ameriku. Zamislim to, dokle je otišao jedan kriminalac. A ovi su bili u rangu njihove. Šta? Oni su mračili i moramo to da priznamo. To je činjenično stanje. Je Legija bio njima šef ili su oni bili Legiša? Ja bih rekao po ovome sada, što kako ispade, da je to on bio neki simpatizer, partner. Ono, simpatizao ih je na neki način, a opet je znao da je druženje s njima i kombinacije da ga vode dole. E sada, ja mislim da su ih spajale, Legiju i njegove odane i ove službe, Hag, patriotizam i istine prijatelje. Jer ovi kad mrze, na primjer, uzimam primjer Čume, ovi su se odvojili od Čumeta i Čume uvek smatra Dušana Spasojevića i kuma Indijancima koji su krali kola i prodavali benzin za njega. Ali oni su toliko skočili i Čume tu nije dozvoljeno da to kaže javno. A negde tamo je Legija imao amozitet prema Čumetu ili neki konflikt. I znate kako? Neprijatelj mog neprijatelja, zna se. Ja sam bio kod Legije kući, obišao Aleksandru, sve posedeo, sa dva. I ispalo je da je on tu negdje, ali da ja ne treba da znam da je on tu. Tako je ispalo. I ti rekao Aleksandra da je on u kući? Ne. A nekako po načinu ponašanja i konfiguraciji tela i stvari, ja sam... Osjetio si da je Legija? Osjetio sam da je tu ili je blizu. Možda dvorište dva ili tu je bio. Ja sam osjećao. Jer mi smo nekako i vezani telepatski, isto razmišljamo u mnogim stvarima i tako dalje. Ja tu sam odsedao jedno sat vremena, presvukao se od nekog treninga, mislim, ili od nekog znojenja, od pancirom ili nešto. Imao sam neki svoj sporedni problem. I odlazim ja kući.
Vozio sam blindirani 750 tona IL BMW. Ja sam došao do Ustaničke. Prioritet jedan je ako legi ubijaju. Prioritet dva, ako kaže ona ili žena nekog iz ISO-a ili Sanja Buljošević ili bilo ko, ako meni jave na telefon i kažu joj, prioritet jedan, to je znak, to je rečenica, legija je ubijen. Ako je prioritet dva, legiju kapsa. Samo što sam ušao u kuću, seo sam za kompjuter statični, zvoni meni telefon, taj telefon koji je trebao da zazvoni samo za prioritet 1 i 2. Jer ja sam tada izašao iz zatvora i sticajem okolnosti, Legija je poželao da me vidi, rekavši jednu rečenicu koja me ganula i dan danas se pamti. Rekao je ženi zaduženoj za njegovo skrivanje. Jel mutavi gore? I to je bila neka zgrada, negde. Ja sam svratio kod te žene da dam novac za dete, da ispoštujem, a slabo sam znao tu ženu. Ona je bila jedna od žena jednog iz tih crvene beretke, velikog njegovog prijatelja. I ja iz kurtoazije, izašao sam iz zatvora, da dam novac ako treba za legiju i ovo. A on je bio u blizini. I pituje nju, jel ovaj mutavi gore, ona kaže, jest. Kaže, želja mi je da ga vidim. I ona kaže, pa ne znam, misli, njega prate ovo. Ono. Ja sam isto bio tada na udaru. Zbog razloga i zbog njega uostalo. I on kaže, ma daj da ga vidim, možda ga više nikada ne vidim u životu. To je bilo nešto što će meni do kraja života između nas nekako drugačije obložiti onu našu priču. Znači, želeo je da me vidi kao da je osjećao, jel da će poginuti ili biti ukapšen. Legija tada ulazi u taj stan. Ja vidim, znači, popa. S ovakvom bradom, ovakvom kosom, ali te vodnikavo zeleno, plave oči. Ja nikad ne zaboravim. I njegovo tipično širenje nozdrva. Onako. I gleda me ovako. Ja sam se prepao. Neka dva momka su pili pivo u nekoj kuhinji. Ušla je majka nekog čoveka, vrlo bitnog u toj slagalici. Ušao je pop koji je mene gledao ovako. Ja sam vidio mantiju, crveni krst na kapi, ogromnu kosu i bradu. I poznate oči. Čekaj, ovaj je bio obučen u sveštenik? Da. I gleda me ovako, teta, tet, mi se gledamo. Ja pištolj ovde, visi mi ona Nokia 6600. Okrećem se k ovim, ja sam mislio da sam ja u nameštajci. Ja sam bio u jednom velikom problemu tada sa nekim kriminalcem u gradu. Ja sam očekivao sve i svašta. U momentu ja se sam naježem, ova dvojica, ja u tuđem stanu, tu sam došao da donesem novac. Odakle sad ova dvojica, ja znam da tu ne bi trebalo da budu dva muškarca u tom stanu. Ja, ta žena živi sama, sa dvoje dece. Tu on mene pogledao. Ja samo čekam pop da izvedi mitraljez i da puca u mene, da ovi skoče na mene. Grozno sam se osetio. I onako, šta je mutavi? I ovako mi pokazuje. I pokazuje mene na moj telefon koji mi je visio. Ono je bilo na pantliku, nošenje, zračenje srca, oni mobilni. Taj mobilni mi baš Ksenija Pajićem poklonila. I ja kažem, draga, za telefon mi pokazuje mimikom da ga sklonim. Ja skidam onaj telefon i on pokazuje na onu dvojicu. Sad na jednom ova dvojica više ne piju pivo. Jer piva ni nema u flaši, to su prazne flaše. Oni su bili tu uz njega, znači. Sve to bilo iscenirano. Ja sam preko trećeg čoveka bio pozvan da odnesem, kaže, redi odnesi novac tu i tu za dečicu. Ipak su mukama ovo ono.
Ja bi to uradio i sam, ali nisam imao smernice gde bi mogu da odnesem to, jer te ljude ne poznajem. U tom momentu ova dvojica se izlaze napolje, uzimaju moj telefon, drugi mi uzima Motorola. I ja onako, znaš, čekajte šta, ja sam malo bio tu i napet. Držim ja za pištolj, rukom pištolj i kažem ja sam 01, 02 su oni u mom autu. E, 03, 04 su onda oni vojnici, jedan čuva blindu, drugi čuva vrata, otvara lift i tako dalje. Ja kažem, 02, šaljem ti stanicu i telefon, sve u redu. Ja dajem ljudima. A kako vi sad ljudi da izađu iz tog stana, a onaj moj ispred stana, stoji čuva stražu. Odakle sad ovi ljudi? Ja sam nestao. Ja sam napravio sa mojim ljudima da svakih 5 do 10 sekundi, el u redu, ja u redu je. El u redu, jeste u redu je. Da bi bili konstantno na oprezu. Ulazim u jednu sobu, veliki francuski krevet, on staje ispod mantije, donji deo crne trenerke, uvučen u čarape i gojzarice. Stoji legija, ja kažem, jesi bre naoružan, što kaže da budem naoružan kad nisam ni kriv. Sve ovo velika fasa, ovo ono. Kaže, kad bi ti pričao 10 godina sada, ne bi mogao sve da ti opišem. I u tom, dobro se sećam te rečenice. Ja kažem, pa kako ti Zemunci, to ti, pa ti si svoj čovjek, bre, mi smo ekipa, bre, mi smo, šta mi pričaš o tim, bre? A on kaže, ne znam, Škrile kaže, koji je Dule bio đavo? To je, kaže, pravi đavo bio. I onako skinu onu kapu, izljubi smo se, pohvalio se tu da je iskritikovao neku ženu mog neprijatelja. I tako, i šta će biti, ja sam bio tada i kratak sa novcem i bio sam u sukobu sa jednim čovekom koji je on mogao da na telefonski broj da kaže, slušaj, vrate, ja sam u bekstvu i Krile je sad izašao, treba da mi pomogne ovo ono, pusti se, mani se sada sukoba. Ja to njemu kažem, rekao, gledaj, napet sam zbog ovoga, zbog ovoga. Kaže, tebe prate, a ja da ne pričam, ja sam, kaže, na ivici noša. Na stubu smo srama, sve je naopako krenulo. Ja šta god sam ga pitao, ajmo ovo ili ono, ja sam dao neke predloge u vezi njegovog skrivanja ili odlaska zauvek, Pataja, Sam Chuan, Kina, Antarktik, sve jedno. Zapalit ćemo otiske, promenit ćemo lice, daj nekako da ti učinim. Ja sam tvojega, dobit ćeš doživotnu robiju. Druže, ja sam bio mnogo na robiji, on nikad nije bio na toj robiji u Srbiji. Među truleži ćeš istruliti od civila. Nemoj, ne treba ti to. Zatvorit ćeš vrata, mnogo loš, kaže on, vaš. Slušaj ti mene, kaže, za 6 mjeseci će sve biti drugačije, ajde da pustimo, da vidimo kad smo isterali godinu ili godinu i pol dana, reče, jo. Vidim ja u tom nekom drugom stanu njegovu gazelu, on je voleo da vežba. Novine jedno, 3 sprata, ovako 3 sa 3. Sve o Zemuncima, sve o njemu, to je sve uredno nasađeno, sve dnevni i svi magaci. U tom štek stanu, domaćica keks njegova legendarna koja voli i borovnica. Sve kao nekada. Patike složene tamo, neuredno, jer ja sam uvek bio picikato, svaka stvar na svom mestu, svaka dlaka, to je sve moralo da bude. A on ono, ovako, ovako. Baci patike, legne znojam, ne okupa se. Šta se kaže kupam, sad ću da trčim za 2 sata opet. Manijek. Gledam onu atmosferu, ono ganuće, bili ste neko i nešto. Sila nad silama. I sad ste jedan maskirani pop. Miš. Pop. Koji ste u šteku i ne znate ni levo ni desno. Nema priče, nema ideje, nema, kaže,
Sve se dovesilo toliko brzo, sve je toliko gluposti. Toliko je napumpano jedno. Ono što je trebalo da bude bitno je nebitno, ono što je nebitno napumpali su do krajnjeg stanja. I kaže, druže, ne bih shvatio 10 godina da ti pričam. Ali pusti, kaže, to. Drago mi je što sam te vidio. Poljubi me naj... I kaže, vidit ćemo se mi, bit će sve u redu, nadam se. Ja kažem, druže, ajde da te odvedem na kraj sveta. Imam, ja mogu da pređem koju hoću granicu bez pasoša. Imam toliko ljudi, ja sam u svetu mnogo stekao prijatelja. I s ove i s one strane zakona. Ja da sam bio u toj situaciji, znači, evo, slobodno kažem, nikad u životu me niko nikada... Bio bi neki seljak tamo u nekoj zabiti u Mongoliji, ako treba, čuvao 2 ovce, pa zarad penzije, normalnog života, ja bi to radio. Kriv ili ne kriv? U ovom slučaju on je tvrdio nisam kriv. A kako ti odlaziš kod Aleksandre u oči Legine pred? Znači, ja kad uđem u kuću, obavezno se skinem kao neki manijak u gaće, uvek u gaće ili u bokserice. Imam taj problem sa temperaturom i ovdje sada kuvam. Jedno čekam se skinem i ja kažem kako sam se skino, zvoni telefon, prioritet 2. I sada ja, ne smijem da se priča, nego gde si, kaže se adresa i ja idem tamo i pokušavam da uradim nemoguće. Jel da skočim na policiju da poginem, jel da ubijem neke koji će da ubiju njega, jel da ga zaštitim, jel da ga uzmem odakle da pobegne, kolima da ga pokupim, tako je prioritet 2 bio. Ona je uplakana. Ja, on je teglu razbio ovdje, vam, tamo. Ja dođu, uhapsili su, bila mu je muka više od svega i rekao je, ma tu sam, evo me. Udario je, valjda, izašao napolje sa onom bradurinom. Istetoviran u majici, kratko je, kad udarim onog džipa, oni jadni poskakaše, a on kaže šta je bre pizde, ja sam vas napravio, ja sam vas trenirao bre, ajde bre, pucajte bre. Ona njega vuče nazad, ma pusti me ti, dosta mi više skrivanja, dosta mi više neistine, dosta mi više svega. Šta seru više na televiziji ovo, ajde mu je prekipelo. Udara tu, kaže, vajda, kao ovo, ono. Pa je, vajda, oni, nećemo da te hapsimo. Legija, idi, beži, nećemo te hapsimo. Međutim, šta neće, to će da uđe u auto, ono, zaključan, pa ajde. I vajda je tu patrola policije naišla. Koliko ja znam, poslije što je bilo, i on je seo unutra, kaže, voziti me vi, da li u Makiš ili kod Gurija ili nešto im je tako on rekao. Ja sam počinu viši, ono, tako reći, ovi su u prvu i... Jesi ti došao do Legine kuće? Ja sam do Legine kuće iz Ustaničke 160 iznad to došao za manje od 5 minuta. Kako? Ja sam katastrofalan sudar imao kod Arkanove kuće. Jer kuda sam išao? Išao sam kod Slapa, izašao na Ustaničku. Pa autoputem, pa izašao na petlju Ustaničke, pa krenuo ka autokomandi, prošao pored Užica. I nisam išao sada ovom Ljuticom Bogdana pored Zvezdinog sada, nego Kaldrmom, ono, gdje ona kafana kako mala avala ili kako se ne zove. Mala avalica, avalica. Avalica. I ja sam produžio Kaldrma ledena, ja zakočen, neka žena sa Audijem 80 od ozgore. I ja je udarim bočno u njena vrata. Da su vrata nju, ja sam je premestio na suvozačevo svetlo, ono, stranu. Ona je sišla do... Ja sam izvedio, kažem, gospođo, da li ste vi živi i zdravi? Rekao, evo vam 1000 evra odmah za štetu. Ja sam taj žurim, drug mi je ranjen, kaže, moram da ga odvedem u bolnicu. A nas troje smo bili u ugoru. Rekao, evo vam moj broj i sve. Ja sam imao tada 30-30-800, prepoznatljiv broj telefona. Rekao, žurim, nemam vremena za vas. Dobro da ste živi i zdravi. Žena pod šokom, plavuša. Premjestio sam joj frizuru, vamo, tašna, ispala kao sam.
Ja tu rikvec, otpala mi maska, blinda, nije ništa, dobro, nisam slupoka. Rikvec, Dragiše Mišovića, ova, Drajzerova, levo, košutnjak, izlećem filmski grad, preko onih leđećih policajca, ja mislim sa 150-160 sam preletao. Desno prolazim, ja sam siguran da je Pežo, beli policijski sa Legijom, mene mimo išao. Ali ja, putem telefona, nisam dobijao to obaveštenje, nego uplakanu, zabrinutu ženu za čovekov život, jer niko nije s njim krenuo, da vidimo šta se s njim dešava. Znamo priču koja se desila Zemuncima, overavanje i ubijeni kokerovi, praktično predajemo se, ubijeni. Tako je, tako su svi znali, tako i on tvrdi sve. I sada ja kažem, gde je, je li tu? Ali ja vozim ka Košutnjaku nenormalnom brzinom. Znači, suludo, blinda koja je 6 tone teška, ne može da se zaustavi sa 80 na sat. I ne sme da se vozi preko 60 sat na putu otvoren, kamoli po gradu sa 150. Ja nisam imao šanse da kočem, ja sam mogao autobus od 20 tona sa 100 da udarim, ja bi proleteo kroz njega ili bi ga prevrnuo. Ja sam posle bio svjesan da smo i mi mogli da poginemo, ali smo žurili tamo da dođemo na vreme, da sprečimo njegov predaj. Ja sam za njegov rođendan bio kod njega u kući, u martu. Ja sam izašao u februaru. Dan 27. ili 14. slagaću vas 2004. Njemu je bio rođendan u martu, 15. marta. Ja sam bio u kući i opet sam osetio ono što sam osetio i ono večer kad je on pao. Da je on tu. Po hrani, po poklonima, po društvu, po pričanju. Svi pričaju o njemu, a duh njegov je mnogo prisutniji tu nego obično. Ali ja iz kurtoazije ne pitam ženu i ostale lontu. Neka nas gleda kroz zatamljeno staklo. Njemu je satisfakcija bila da mu onaj koji je mislio za njega da je drug njegov za života, da bude tu za njegov rođendan u najgore momentu i da ih on gleda. To je njegova želja bila za rođendan. Ja govorim preko telefona. Transkript postoji u specijalnom sudu. Kaži bratu, znači ja govorim legendarnoj ženi, kaži bratu, ima statua žene od bronze, da je uvati za vrat i da ga opali u potiljak ovde. Da padne, za nogi uvučite ga u dvorište, zatvorite dvorište, da ne uđu ti žandarmi da mu stave lisice. I vucite ga do iza kuće, do bazena. Ja ću doći tamo, na njih će ovi moji puške da dignu, a ja ću da preskočim ogradu, da ga ja uvatim na leđa, pa sam hteo iza kuće da ga bacim preko tarabe onesvešćenog, u gepek i da ga odvedem. I da kažem, halo čoveče, šta radiš? To sam ja hteo. Međutim, ispalo je da smo se mi sa Legijom u policijskom autu mimoišli. U kakvom stanju zatičeš Aleksandra? Haotično. Suze, otečenost. Jao, gotovo je. Ona se brinula samo za njegov život. Ona je mislila, on se predao. I sad će on da umre. Ceo grad priča, on je napravio deal sa vlastima. Koji bre deal, bre? S kim? Kakav deal? On nema nikakav deal. Čovek je pukao od skrivanja, od izvrtanje istine od svega i rekao je, ma daj bre, dosta, evo me. Njega je praktično isprovociralo to. Pa ajde Mišu, izađi iz rupe pa kaži nešto. A stradali su mnogi ljudi zbog njega. U stvari, priča je takva da je on kriv zbog mnogih stvari i da je on organizovao i to ubistvo na Ibarskoj, i Stambolića, i Draškovića i sve. Sada ja, ako on stvarno to uradio i učestvovao u tome, Boga mi, malo i 40 godina da je dobio. Po nekim mojim kriterijima.
političke neistomišljenike ubijati, ne. Možemo da ubijamo neke ultranacionaliste, protivnike zemlje. To mogu uvek da prihvatim za državu, da odradim takav posao. I samo na to, da je stvarno neki krvnik koji je ubio u Jasenovcu, koji je bio na Kosovu, koji nas je trovao vamo, ubio namo, u redu. To nekako i da se svari i dajte. Da okaljaš dušu nekim ubistvom. Za državu, za zastavu, za himnu, za patriotizam. Ali u tom smislu da ubiješ nekoga što ti je neko rekao, e, on će pobediti na izborima nas, pa će da nas izdaju, pa Hagovo. To ja nisam, niti sam se mešao. To šta ti je on rekao za Đinđića? Pa za Đinđića je rekao iskreno. Da je kao cela tu garnitura bila umešana i da su svi sa putarom na glavi. Kažem, glupo je bilo ovo što se uradilo i ko je uradio. On je lično davo sugestije da se to ne uradi ili neko je čak pričao tu u društvu da je on rekao, a nije on to meni rekao, da se neko drugi pljasne, a ne Đinđić. Kao Čeda ili Beba ili Janušević ili već ko iz te ekipe ili Mihajlović ili šta te znam. Pa se vagalo ko je najviše obećao njima i ko ih je najviše podržavao, a zatim im on krenuo leđa. Ta atmosfera i taj kodeks problema je ostao da lebdi u vazduhu. Da sam ja izvukao iz njegove priče da je on udaren da bi se zmiji otkinula glava, da je najviše zahvalan za hapšenje nekih za prevaru kao neke braće Banoviće ili ovo, da su nasamareni, da je to eskaliralo do kraja i da će se ići do kraja da se kazni neko od političara za izdaju srpstva za ovo. Ali tu jedna stvar je samo meni bila jasna. Pa ne može kriminalac i time da se bave. Ne može Zemun tih klana ako radi po optužnicama koje oni kažu, ubijstva, otmice, drogu, sad oni da odlučuju da li će neko biti isporučen Hagu ili ne. Pomešali su se žabe i babe, moćni su pomislili da će njihova moć samo rasti i on je lepo na kraju našeg razgovora rekao. Dušan Spasojević je mislio, ubeđen je bio, da će njegova moć ići do te mere da nikad neće stati. Pa, primjer nam je Čaušesku, primjer nam je Idi Amin, ja ne znam koliko ljudi... Ali Dušan Spasojević je mislio da je bogatiji od države jer ima milijarde od droge, a država je sirotinska i bedna. Pa, taj princip je ono... Ako država nije imala pare da kupi stanove crvenim beretkama, da im da plate, on je imao, on im je kupao stanove, davao im je pare, sve ono što država nije mogla. Sve se to pričalo. Meni je lično Legija 100 puta rekao da je taj Jovanović isto dolazio i da se kupu u tom bazenu u Šilerovu. Da je Šilerova uništena zbog filtera nekog koji ima skupinu DNK dokaza da su ovi ili oni bili u tom bazenu i da su pili, opštili... I šta ti ja znam? Famozni snimci. I o njima mi je rekao da postoje, ali da su nestali. Famozni milioni, rana sa 6 miliona eura, koji je nosio sa sobom u noći ubistva ili kvazi izmišljen. Čak sam čuo priču, katastrofalna priča, da su Dušan Spasojević i kum bili uhapšeni, podvedeni u CZ, u ćelije smrti, strejanje, to je na 5-0 ili 6-0, slagaću vas koji je blok po redu, da su tu prenoćeni pa da su odvedeni u Pančevo, u antiterorističku, pa tu su dobili maru, pa gde je ovo, gde je ono, i kad su videli, vada je jedan srčanio do besvesti i pretio da će ih sve pobiti, i sve njihovo,
dok je drugi kao cmizir. Pa su oni došli do zaključka da sa njima ne može da se izađe na kraj, nego da mora da bude ovo. Pa su odvedeni tamo gde je prethodno se znalo da su bili. I da samo to što nije pregovarački tim postojao, opkoliš dva čoveka, pa da su imali 100 bombi, dva kalašnikova i PM-a. Pa jedna država ima takvu žandarmeriju, takvu PTE ili SAJ, sve da su doveli, digli helikopter. Šta bi njih dvoje mogli da urade? Ja garantujem da ne, sem nekog lakšeg ili težeg ranjavanja nekog pripadnika zakona, oni nisu mogli ništa drugo da urade. Opkoli se kuće po svim segmentima, predajte svima suzavcima uspavljivača. To baca mrlju na ceo slučaj. Nekako je mnogo glatko došlo do te presude, nekako je mnogo glatko i od strane svedoka i od svega poverovano i urađeno da se kaže e, oni su radili to, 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 to i sve je glatko rečeno i otkriveno. Otkad znaš Legiju? Legiju znamo od Bezistana 82. ili 3. godine. Vi ste zajedno porasli? Tako je. Mi smo zajedno letovali, zimovali, drugovali. Kako su Legiju tad zvali? Cema. On je bio Cema. Da li zbog cementa koje je pravio one tegove od cementa, pa ona prašina, pa sabeo, ili mace. Stalno imao neke mačke, skupio ono, pa ja mislim na šatovačkom Cema, mace, obrnuto, da je taj nadimak tako dobio. I on bio opasan momak kao klinac? Legija je bio više miroljubiv, mirotvorac nego šibađija. Ali kad se potuče, ide do kraja. Bio je onako mrga koja je voleo njegovo rđavo vratilo, podlaktice, jaki bicepsi. A je učestvovao on u tvojim akcijama kad si uletao? Jeste. Imali smo dosta akcija. Ja, on, Šiki, njegova ta. Legija imao jednu divnu drugarsku ekipu, okolina hotela Jugoslavija, pa čak iz 45. bloka Stipe Tatarević, pa jedan James Bond smo ga zvali 007 po registraciji, jedan poginuo naš drug Ljuba, Srle Engles, Kova, Jova, mnogo drugara, dobrih, lepih, kvalitetnih, Jež. I oni su u Lido, onoj zgradi, na zadnjem spratu mi smo dizali tegove. Jednog dana tu dižemo tegove, ploča stoje na onoj ivici 20 ili 21. sprata. A vi znate, dole ima na raskrsnici jedna kafanica je u sklopu te zgrade. Preko puta je Lido, ovo i hotel Jugoslavija. Ja dižem neke tegove, hoću ja da se dokažem Legi, on je bio klasičan kao bodybuilder, jak bench, mnogo vratila ovo, a ja sam bio šibadžija, full kontakt sa waterbox i tako dalje, radnički čita, eksplozivnosti i kondicija. I sad ja u vater vidjela žaba da se potkivaju konji, hoću ja s njima da dižem one težine. Ma uporan ja, ja srčan i mislim sad ću ona srčan. I ja onim tegom stave mi, ne znam koliko stoji nešto kila, zavrat, a i oni namazani. Stavili mi zavrat i ja onako klinači up i krenem napred. A to terasa 25. Ip napred, ip nazad, jedva me oni zadrža se, ali ja tegom udarim ploču od 20 kg. Čušnem je i ona sa slivnika poleti dole sa 20. sprata. Puna kafana dole. Znači, to je anegdota u kraju bila. Čovjek pije kafu, jeo, na 20 cm od njega u asfalt se zabola ploča do pola. U asfalt. Bilo je leto. Pap, čovjek to kad je vidio, kaže, uvatio se za srce, kelner uplatio, kaže, i vi, i kafana, i sve, kaže, šta je ovo, kakva je ovo kafana, padaju tegovi s neba. Kaže, neću vam ući nikad više. Smeh, ovi zvali policiju, ono, i tu smo se mi upoznali. On je imao u skloništu svoje zgrade u toj uličici
na Novom Beogradu kod te osnovne škole, u skloništu je napravio jedno vratilo, jednu benč, klupu, te tegove od cementa. Pa smo išli, da li smo krali ili smo nosili iz teretane od nekog njegovog druga 130 kila teg, ja i Legija, od starog Merkatora do njegove kuće. Bilo je jedno 500 metara, 600. Ali onako neravnog terena, park terena, stepeništa i ovo, ivičnjaka. Nikome, evo, ja danas ne mogu da skapiram što mi nismo taksijem ili nekim autom to prebacili, nekim kolicima. Ne, on je bio takav, on kad nešto naumi, tako ćemo da uradimo. A jeste uletali u neke restorane? Bila neka priča da ste uletali u KPZ i da ste tamo engleskog ambasadora bacali na pod. U KPZ-u smo, tačno je to, bili, uleteli ja, on, taj Šiki, par mojih drugova, par njegovih. Masovne tuče, pritrčimo tamo, zakačilo se. Čekaj, ste engleskog ambasadora bacili na pod? Pa da, pa to je bio haos, pa to stari grad, valjda, ili majke Jevrosima, ja mislim, Poternica. Kako ste smeli, kako niste smeli, kakva je to obest. Izubija smo mi tamo neki, i čungelunge su tu bili neki crnci. Pore su jeli batine i oni pored toga prevrtali. Čekaj, ste vi tukli ambasadore strane? Jesmo. Jesmo. Non stop. Mi smo bili kao, na primjer, neki turski ambasador, mi kao, ma šta Turci 500 godina, 400 godina, one priče, mi izigravamo Miloše Obiliće, ajde da bijemo njih, ajde da bijemo Arape, ajde da bijemo ove, ajmo da bijemo ono. Sve kao nešto nacionalistička, mi nismo bili svjesni toga. Legi imao oca, vojno lice Čika Čakija. Ja sam imao oca, polu četnik, polu ovo, ali po ubeđenju četnika, po izražavanju, ali po očevoj strani policajac, isto moj deda taj bio, njemu neki general u vojsci. Tako da nekako smo činili plus i minus. Tegovi, tuče, diskoteke, znači krene se šestica u Beograđanci, tuče muvanje sa ribama, pa onda ide London, pa ide Bezistan gdje on i radio sa gazdom današnjeg Kapulka na vratima, gdje sam ga prvi put i upoznao kao šibađu i ovo ono. Jedna lepa, dobra tuča je tu bila koja nas se spojila. Pa onda se krene podijum, zvezdini tereni, mini golf. Jeste li ti Legija opljačkali Elanovu prodavnicu skija? Govori se da su on i još jedan Novobeograđanin obili pajserom tu Elanovu i kad je naišla patrola policije, kad su oni iznosili, pazi, kradete tegove i džakove. Znači, ne kradete na kasi ima para, ne kradete trenerke, nego stavili džak na navrat i ovamo, a ja sam kao služio tu kao sa kratežom, ako neko naiđe da ja sam kao pucač, lud. I naišla je patrola milicije, znate ono, tipa, stoji milicija, bum, bum, dva patrona, padoše neka stakla na autu, polegaše policija, Legija na levu stranu, ja na desnu i tako je ispalo da smo mi kao opljačkali Elanovu prodavnicu. A to je bila neka provala i ja mislim da je bio Legija sam sa nekim drugovima i da se to tako pričalo u Beogradu. A neko je pripojio i mene sa kratežom i tako je ispao tandem snova. Ovaj pucač, ovaj šibadžija, komponente, tu su dolazili taj Šiki Mišo Popović, njegov najbolji drug i ekipa s Novog Beograda i moja raznovrsna ekipa iz svih krajeva Beograda. Ali posle toga Legija je napustio zemlju i otišao u inostranstvo. Tako je. Ja i Legija smo trebali da odemo da pljačkamo neku banku u Švajcarskoj. Kao klinci, mi smo čuli neku priču da u Švajcarskoj je nemoguće opljačkati banku. Kao, to su najčuvenije banke. Ali mi nismo kapirali. Najčuvenije banke na svete su Švajcarske, a ne najčuvanije. I nama se rodi kompleks da mi odemo u Švajcarsku i da obijemo, mi ćemo biti prvi, kao na primjer Bruno Sulak i Steve Marković, mi ćemo prvi ući u Švajcarsku banku i opljačkati novac iz nje ili zlato.
To je bila neka kao naša fiks ideja klinačka. Pošto kao to do tada niko nije uradio. A netočno, posle pregledavajući istoriju i kronologiju tih stvari... Bilo je dosta pljačke. Bilo je dosta pljačke, pljačkane švajcarske banke i ha ha. I kažem ja njemu, ja sam u Trstu, ti dođeš u Trst, Milano, Domodosola, očas mi idemo, Cirih, Ženeva, tamo negde, naći ćemo neku bankicu da se mi prosaju. Ma mi idemo više da padnemo, da se pročuje za to da smo mi pali na pljačke banke nego da je opljačkamo. Ali onda se ne bi znalo ko je. Maske se ne nose, kakve maske. Čak i pištolji su... Šta vredi da ste opljačkali banku i da uzmete pare kad to niko ne zna? E, to je bilo to. E, to je ona demonstracija sile o kojoj ti ja kažem da Ljubi nije bilo bitne novaca. On njemu nije bio bitan novac. Nego da se čuje što oni rade, da mi mlatimo makro i tako dalje. I ta nas fiks ideja, krenemo mi ka Švici. Negde u Milanu neka frka, izgubimo se ja i Legija. Sudbina je tako htela. Legija na jednu stranu, ja na drugu. Sad nema telefona, nema ničega. Zoveš telefonom kuću, bevojte ta bebo, njegova majka. E se javio Miša. Jao, ti Mišu, ti mi Mišu, kvariš mrš. Jao, ovo, ja ona. Ja kažem, jao, izvinite te ta bebo. Ona slatka jedna ženica koja je pobožna. Tu porodicu sam volio, ovo, ono. Navređe ona mene nagradi, ja spustim suše. Dobro, izvinite te ta bebo. Zažali ja što sam zvao. Zovem ja kući mamu. Debre, da se nije javio Miša, kaže, otišao on, kaže, za Švajcarsku. On je uvek meni govorio, ajmo u Leki stranac. On je uvek živeo taj san, da bude vojnik, slušao razne priče, da su tamo SS-ovci, da su tamo ultranacionalisti, da je tamo disciplina. On je voleo mnogo da trči i da diže tegove. A ja sam voleo i da se borim i da i te druge mešovite borilačke veštine. I Božijom silom ja razmišljam, on ne zna gde, zna gde mi je kuća u Trstu, sam osmogodišnju školu završio, zadnji razred, osmogodišnji sam završio u Trstu. Ja se vratim u Trstu, očekujući doći će tamo. Najlakše je Milano, Trst, uvek ide voz, dva put dnevno, pre i posle podne. Njega nema dva, tri dana. Zovem ja sestru i nekoga, oni zovu Mišinu, majku, gdje mi... Ja javio se on u Sante u Francuskoj zatvoru. A uvo, dakle, on u Francuskoj. Legija je. Hteo da ode ovo. Ali da li je slučajno promašio celu Švajcarsku, pa otišao za Lješ ili Lijon, slagaćete. Pa tamo napravio nešto, pa su ga prebacili u Pariz i tamo u zatvoru je upoznao nekog starijeg čoveka koji ga je uputio kako on da zakuca na vrata Marseja, gde je bilo regrutni centar za ovo. Nekako pismima, nekako preko tri martinele, ono što se kaže na bilijaru, on meni poruči, ajmo u Legiju, pusti ovo, viš da nam se ne da. Ja idem prvi, ajde, čekam te. Ja sam pred tim vratima bio. Ja žalim što ko danas nema ovih mobilnih i aparata da se to dokumentuje. On je nekoliko sati pre mene ušao kroz ta vrata. I odeš u Legiju. On je bio primljen na jedan, on je bio sirovina, jako zemlja, sklekovi. Koliko ga nisi video posle? Sve do Erduta. Sve do Erduta, 93. kad sam pobegao iz Petog opštinskog suda. Tad sam Legiju prvi put video, ali mi je slagao slike, razglednice. Dok je bio u Legiji sam? Da. Sećam se,
da me je Peca Ikač, kriminalac, dobar momak sa Miljakovce ili taj kraj gore, ubo nožem u butinu. Izašao sam jedno jutro i on me je čekao ulazu. Ja sam ga udario negde u nekom kafiću, posvađali se. I Srčani Peca sad čeka mene u ulazu sa nekim Rambo nožem. Uđe sestra, vraća se iz prodavnice, bila tu preko puta i kaže, batice, zatvoreno je sandoče, kaže, imaš pismo, izgleda, kaže, od Miša. Mnogo ga moja sestra i boli, i treba je da je kumuje decu i to. Ja onako u boksericama, ništa na meni letnje vreme i bos. Živjeli smo u braći Jerkovića 50 i ja samo zamaknem desno, s leve strane na zidu zalepljeni onim sandučići. Ja onako ključiš kako okrenu, kaže, gdje si ti onako drski Peca Ikač, zalete se i ovdje mi zakrka do koske onaj Rambo nož. Tap, tap, ja jedno, dva, tri, ostade onaj nož u butini meni, on viju i pobeže oko zgrade i pobeže. Ubode me u nogu. Ja onako vidim da sam savio, jer sam uhvatio razmednicu i nisam obraćao pažnju na njega. Tada sačekuše nisu bile ni... To su bile sačekuše. Ja ovako ga sam pročeo. Ja mislim da će Bog da je to negdje u mojoj privatnoj arhivi, ali sve čuvam u životu. Stoji jedan veliki koji diže tenk. I diže ga iz bendža. A jedan mršavi kao... Zar moraš i sada radiš gimnastiku i zašrapljuješ šrapove na tenku? To je neka vojna razglednica. Gde on piše meni, joj, trčimo po 20-25 km dnevno, muka mu je od svega, ludilo je, ovo nije ono što je on zamišljao, ali će da istara do kraja i da dok ne dobije neki čin veliki ili neka akcija, Afrika, Beru, Čad, Nikaragva, to su pisma bila fantastična od njega, kad kamionima jednom mesečno dovode kurvu kamionima. I kažu, obavezno stavljajte zaštitu, ovo onih istovare, ovi se dobro isprazne valjda tu, pa tovari kurve u kamion ili u kombi, šta već autobus, i odvode ih iz tog regrutnog centra. Legija, mislim, za mene Cema, uvek Miša, zajednička kuća u Radovićima, kod Tifta. Kažem zajednička, jer u toj kući svako leto smo zajedno bili, ronili, plivali. Kad si ti skočio iz zatvora, tad su kod tebe došli Arkan i Legija. Ti kad prvi put viđaš sada... Tako je. Šta se dešava? Cela priča je izmišljena da su mene ispod suda autom sačekali Legija i njegovi gardisti. Da je Arkan sve to organizovao, ali im u interesu da mene dovede tamo kod njih u Erdut ili šta ti ja znam. To je netačna priča. Ja sam pobjegao neplanirano, skočio iz suda, pobjegao do autokomande, pronašao me pokojni Aca Marinč i stavio me u kola u kome su bili Pirke, Mastif i Bata Trlaja. Odvezli su me iza VMA na Miljakovac kod nekog Kize Skoletovog druga. Tamo sam u nekom supermarketu sreo još jednog druga iz detinjstva. Sve slučajno i spontano. Dobro, onda su Arkan i Legija rekli, šta ćeš ti s tim Indijancima? Tako je. Kaže, šta ćeš ti s ovima, bre? On je tvoj domen, mi smo tvoji pravi prijatelji. Svaka ti čast. Arkan je bio fasciniran sa mnom. Tako mi izgledao, žuti kašmerski mantil, stan Legijinog kuma, nedaleko od CZ-a. Čak sam gledao neke komandire koji prolazi sa posla tu, sa kesom hrane. Idu s posla. A ja sa terase, otečene noge, gvirim. Dosadno mi je, sad ja hoću devojke ovom. Dolaze oni u jedan stan gdje su defilovali voždovački klan. Goran Bobaš, Medenica, Šljuka i njegova ekipa, ovi moji, Šiki, Crnac, šta ti ja znam, Kum, Odamonija, Kaj i tako dalje.
I sad ceo grad se otima oko mene ko da mi pruži utočište. Jer sam na ceni, na popularnost. Legija me voli ko što ja njega drugarski. Mene ne interesuje da li on Zemunas, da li on SO, šta je on, da li on, ko je on Legija. On je za mene cema miš, od malih nogu. I tako uvek ostaje. To će ostati za uvek, tako. Ja ga gledam samo kao druga. Ja dinara nisam dobio od neke od tih mačenja, od zemunskog klana, nešto. A mogu sam u to vreme samo da okrenem broj da kažem daj mi milion. Ja ne verujem da dao bi mi kao kiki bombonu. Ja nikad nisam imao tu, ono što kažu, relationship s njim. Ne. Mi smo imali tegove, naše cerekanje, fore i fazone. Sad ja njemu kažem, prvo je on došao kod mene. Gagi sa pištoljem, sudbonosnim, ja mislim, koji je čak i učestvovao u ubistvu Arkana, a meni je nuđena poklon i bio je kod mene dugo na poklonu tokom mog boravka u Erdutu. Ja ne mogu da verujem da je toliko jaka sudbina da tako crta detalje, to su sve znakovi pored puta, ali ih treba pratiti. Mi tada to nismo pratili, ali sada suma sumarom kad pogledam, Gagi meni poklanja pištolj. Imamo zitet prema Arkanu, zbog mojih ranih sukoba, mažestika i ovo i ono. Međutim, Arkan ulazi u stan, kaže, svaka čast, odakle si bre ti ono skočio? Kad mi ovaj rekao, odakle si skočio, pa što skočio? On je tako u Göteborgu isto na isti način skočio. Tako je, on pominje to u tom razgovoru. Šta kaže? Kaže. Ti si isti ko ja. Ne pušiš, ne piješ, ne drogira se. I imaš muda do kolena. Kaže, i ja sam tako u Švedskoj im pobegao. Kaže, isto, kaže, iz sudnice sam skočio, jer da li je iz banke, slagaću te. Kaže, zapalio sam. I sudnice isto. I sudnice. Ko ti isto? Isto. I kaže, zato, kaže, hoću da se onaj sukob, a ja kažem ovako, ja držim onaj Gagije pištolj ispod čaršafa, gledam u Legiju ovako, a Legija, čuti bre, mutavi bre, kad ti ja kažem, to je naš brat, Zarkana. A ja mu ne verujem, nikako. Ne mogu ja da se opustim. Ja sam uranio kuma tada, mislim, on je govorio i drugi da je Slavko Mijović, Pijuk, njegov kum. Ja ne mogu da se opustim, meni neko kuma da je upucao, Boga mi, ne znam kako bi prešao preko toga. Ono, kašmir do ovde, žuti, tada bilo ono Versace, on se oblačio u Cumićevo, poslanik narodni, komandant Srpske dobrovoljačke garde, fantazija, over the top, znači tu nema jačka. Samo se o njima pričalo, Tigrovi, Arkan, Legija, to su komponente koje su sastavljale to... Junaci tog doba. Tog doba. Sve i svija, svaka tema se vezivala za njih. Legija meni znak licem i duhom i sve, opušteno sve, to je to, za tu ideju. On je prosto hteo svog najboljeg druga iz detinjstva, takozvanog školskog, mene su zvali školski. Legiju kad su pitali kakav si sa Kristijom, kaže, to moj školski drug, uvek sam ja njegov školski drug. Čak smo imali šifru u državnoj bezbednosti, kad ja njega zovem na transkriptima, kaže, školski 1 i 2, to su bile šifre za mene i Legiju. I on je to meni kasnije, kad je ušao u policiju, potvrdio. I Arkan kaže, ti si kao ja ću da ti pomognem, pusti to s Mijovićem, doći će, to je naš brat, to je patriota Srbim, borimo se svi tamo, sad nema ovih dejstava. Ideš ti u Erdut, ti si naš gost, sedi, pogledaj. Legija kaže, odmah on, Kristijan ima ogromnu teretanu, sad on me preporučuje kod njega. Ja 250 kila tegova, jeze šipki, bendževa, ovo ono. Tada bio sa ovim čelikom Petrom Dobar i tako dalje. Bildovalo se. Treniralo se razno. I kao neka ideja da ja tamo malo uredim tu teretanu pored poligona u Erdutu, zbog tih borilačkih veština Čitakovićevog treninga, da malo nabijem damf nekim super tigrovima, ovo ono, to je jedna manja grupa ljudi među tigrovima koja se isticala po srcu, po odanosti.
I tu priča slovo po slovo, reč po reč. Arkan predlaže da ja odem u Erdut, da se tamo oporavim, da me čuva neki mali Boža Smiljanin koji će kasnije napraviti problem i otići na Rubi kao jedan od članova Magdine grupe. Dao on meni njega. Kaže, slušaj ti, kaže, mi da te prebacimo tamo, doći će legija po tebe, Manisovih Indijanca, te Goran Bombaš, te Šljuka, te Skole, te Goran Vuković, sve su to Indijanci, narkomani, Manise, Ćorava posla, ide s nama, šta god ti treba. Mi smo država, mi smo junaci. Ma mi smo sve i sva, kaže, hoćeš da ratuješ, ratovat ćeš. Hoćeš da bude sa najboljim ribama, s najboljim ribama. Hoćeš da jedeš, da piješ, da voziš što hoćeš. Kažeš Legi, on kaže meni, ne mogu ja s tobom, kaže ovo, ti si sada u žiži dešavanja, mnogo vruć, a ja sam poslanik, kaže on meni. I doći ćeš tamo u Erdut, bit ćeš, vidi kako ti se dopadne i to je ta priča. Sad je to ostalo kao otvoreno. Tema je ostala otvorena, kao da ja odem tamo. Međutim, odlazi Legija, ja sigurno znam šta je to bilo. Ispred ulaza, do kola, do kuće. Šta ti misliš? Ma ja ti garantujem, Legija je mogu samo da garantuje za mene. Da ako dam reč da ratujem, umreću u ratu. Da dam reč ako ću Arkanu da pružim poštenu ruku i da zaboravim ono šta je u stvari bilo između nas. Ja sam tamo malo talaso, oni ljudi bre, bili stameniti u svakom pogledu. Ja praktično tada od srca i onoj stvari, ja nisam ništa drugo imao. Naleti, pare i tako dalje. A koliko si ostao u Erdutu? Da li mjesec, mjesec i po dana, ne više. A i se vratio na slobodu, jer niste gonili? Ne, ja sam otišao, onda sam upoznao Bocu, ovog pokojnog Škorpiona, pa posjetio i njih tamo malo u Đelotovcima, momke. Ja sam hteo da, praktično na silu, da ratujem za nekoga. A nije bio rata više? A rata više nije bilo. Hrvatska završena, Bosna završena, posle je bilo 95. već sam bio u Grčkoj, malo onoga, zovu ga iz Agrokomerca. Fikreta Abdića. Fikreta Abdića, pa su... Tamo nisi išao? Ne. Na Bikovom selu. A čekaj, si išao dole na Kosovo u 98. 98. sam došao iz Grčke ilegalno. Pri jednoj jedinici... Jesi s Legijom tada rata? Sretao sam se. A nisi u njegovoj jedinici? Ne, ne, nisam mogao. E, njegova jedinica je bila sa legitimacijama. Znači, ljudi koji su polagali račune policijskoj službi. Jesu li Ljuba Zemuna Čenta i Jusa radili za UDBA? Pa ja mislim da jesu. Mislim. Za Ljubu nisam siguran da je možda radio ono što sam i ja uradio. Čenta, Ljuba, Jusa je bio trio koji smo mi posledili. Ljubu po fair playu, po pesnicama, Čentu, zdrav život, ne pušite, ne droge. I sad imamo jednog Jusu koji puši, malo i crne nešto, ali on bio zmija za sebe. I bio je u tom triju, voleo je tog Ljubu, bilo je to pravo prijateljstvo. Bio sam, ja mislim, nisam siguran da li je to bio pokojni Luis, pevač. Bilo je u Offenbachu, kod jedna čuvena kafana, tamo dolazili su svi kod nekog mome. I okupili se Ljuba Zemunac, ja sam imao 13 ili 14 godina i odemo kod ovoga, kod nekih ustaša. Ante Pavelić je bio slika na zidu. Uđe u pokojni Magaš i kaže, skidaj to. Ne. Bio je neki kao pop, tako su ga zvali, kao ustaški pop, je bio tamo pevač i kaže mu Čenta, znaš ti ko to kaže, ko to laže. Kaže, ne znam, gospe mi moje ovo ono. Kaže, ne znaš? Kaže, hoćeš da naučiš? Kaže, ma nema šanse da naučim kad ne znam. Drsko.
I tu Ljuba se popne na jedan stepenik, da li na stepenik ili na stolicu i pesnicom opali onu sliku Ante Pavelića pesnik. Kaže, pazi, naukutirao sam vam vođu, a sad ću da bijem vas. Njemu krvari ruka, ona slika pala dola. Kaže, ona je ustaša, ma pevamo, brate, kako ne znamo, dinge dange, pevaju na sve. Ko to kaže, ko to laže Srbija? Ko to kaže, Srbija je mala, nije mala, sto put ratovala, nema. To ustaše znaju da pevaju? Ma znaju ustaše, sve pesme naše, u sekundi su se setili i teksta i melodije, sve. Ma kao skladan orkestar. I onda mi klinci smo prepričavali. Ljuba jednim udarcem u zid uči ustaše srpskim pesmama i četničkim. Kad je, na primjer, Ljuba se tuku sa nekim, da li u Stuttgart otišao, on je imao zabranu kretanja, jer oni su imali kao Beli Orlovi, Vojvoda Đujić, kao je davo te duldume, takozvane azilantske kartice, četnički pokret sa sedištem u Čikagu i davali nam neke plastificirane karte. To kad izvedite policajcu koji su nas non stop startovali, samo kaže, o ne, opet. I sve su nas znali na pamet, od najmlađeg do Ljube. Ljuba je bio glavni problem, crnu oku. Šta se dešava sa time? Mi idemo u Stuttgart, da li je pevo Luis ili nešto. Kaže taj jedan Ive, neki dalmatinac, kožni prsluk, ručerda ovaka, kaže, nešto je pravio problem Ljube, on kaže, kaže ono malom plavom tamo da mu ne izvučem uši, da bude dobar. A tu je bila i moja majka. Sedeli smo za tim stolom, jeli, pili, večerali, a Ljuba je bila na čelu i zasmejavao. Pa uz ono, pa cing, cing, pa cing, cing. Ali kaže onom žutom malom, kaže, nema one praporce više da lupa tamo, da mu ne ščupamo uš. Ja se sećam da je taj čovjek, pa jedno, za dve glave je bio viši i jedno 30 kg teže od Ljube. Prišao i rekao, onako se nago, da, alo bre, kaže, ti ne čuješ šta ja poručujem da ovo. On ga je udario u bradu, onako sedeći, levom, kao pikado strelica ovdje. Ovo je letao jedno 15 metara i onda Ljuba kaže, e, sada ima praporce do kraja života. Sad će mu zvoniti praporce do kraja života. E, Ljubu je najviše iznerviralo. Prvo je pitao za stolom, ma šta to znači praporce? Ja kažu, pomije zvončići za Uskrs. Daću mu, ja kažu, samo neka priđe, nek se upeca. Pokojni Paša, musliman koji je ubijen isto u Nemačkoj, imao je jedno 20, sigurno 140-150 kila. Nosio je veliki lanac s onim znakom muslimanskim polumesecom i zvezdom. I bio je priznat tu pesnica kao pegla, ogroman. A Ljuba dobio batine u ringu za Offenbach, amaterski klub je boksovo. I tako mi, djecu, klinci napaljeni, stariji, tu oko ringa, Ljubo, brate, ništa, drži se, ono. E, Ljuba mlati svakog posle na parkingu, to je njegov ring. Ovo, dobije se... Izgubi sam... na ringu, a na parkingu nokaut. Znači, ide se u ovo, malo leda, za... i torba se spusti. Čekam ga, kaže, na parkingu, završetak meša. Odmah, ne, kaže, slušaj, druže, svaka tebi čast tamo, ali ovo je moja teritorija. Sad se bijemo, nema rukavica. I uvek ga umacka. Jel je tu bio neprikosnoven. I prilazi tako, prolazi. I vada iznerviran, svi ga lupaju po ramenu. Samo onaj visok, ovako musliman, stoji taj Paša. Gromadino od čoveka. Ogroman. I on prolazi i zalepi se. Ovaj je magnet bio. Voleo je tako da budu što veći, što jači, da bi se dokazao. I prilazi mu, kaže, a ti, bre, kaže, ne tapšeš me po leđima. Kaže, što da te, ono, se vidi sirovina neka, što bi te tapšao? Kaže, a taj lanac je ti zlatan. Pa kaže, koliko smo izgubili večeras na meču, na opkladama, jer se kladio na sebe Ljuba, dobio batine. A ovaj kaže, pa ne znam, reče nekih
par hiljada ili desetina hiljada maraka tada. I on kaže, super. Kaže, jel bi branio taj lanac da te ja napadnem? On kaže, pa probao bi. Kaže, loše si mi odgovorio, čekaj mi i ti na parkingu. Kaže, ne i tebi jebe, mater. I sada izlazi napolje, mi izlazimo. Sad treba tući onoga mrcinu, ono je od dva metara ima čovjek. Pa deće sa Simo meč. Oznojen, arkada nagnječena, nos malo iskrivljen, tamponi. Sad treba da bije onoga. On je ladno prebio onoga mučenika tamo, iskrivio neko krilo od Volkswagena, utepao ga načisto. I onda kaže, a sad ti Paša pokojni skide onaj lanac, baci ga preko onog parkinga. Ja mislim da je kao gazela sa onim 150 kila otecom. Kaže, deću se bijem s ovim. Znači, toliko se uplašio Ljube da je pobjegao. Tu su sve okupljali u Offenbachu, dosta su išli za Frankfurt, jer je po tim duldumom, po tom legitimacijom tog četničkog pokreta, si važio kao azilant. Politički azil. Tako je. Oni su izmislili komunizam, ovo ono kao uz četnike su. I nisi mogao krug da napustiš od 30 km od prijavne adrese. Znači, mogao je Offenbach, Frankfurt, to je nekih 18 ili 20, slagaću vas. I to je bilo u tom videokrugu. A preko, čim bi prekršili pravilo, postojala mogućnost da uđete u pritvor i da odlučuje veće da li da vam uskrati taj azil. A da su naši momci, Ljuba Zemuna, Čenta, Jusa i ostali drmali evropskim podzemljem tog doba, da su bili oni kraljevi Frankfurta, Düsseldorfa, Štokholma, Pariza? Totalno je istina da je to tako bilo. Znači, tolika harizma, toliki napon, tolika energija se ulagala da se ljudi mlate, da se kasira, da se otima. Oni, ali prosto, pare nisu bili krajnji cilj, nego demonstracija sile, moći. Novac je služio, otmu ga, na primjer, uđu u kazino, zaključaju vrata, kockaju, to nije bitno da li će oni pobediti ili ne. Nije bitno. Zašto? Na kraju uvek pare se završe kod njih u džepu. Sve pare se kupe, onda se izmaltretiraju osoblje i oni idu. Namera je da se demonstrira sila. Mi možemo sve. Ako nam ide, ide. Ako nam ne ide, mi vam otmemo i opet je po našem. A Ljuba nije volio par? Nije. Nije. To je prava istina. Ljubu pare kao pare da gradi stanove, da vozi dobar auto. Ma kakvi. Njega to uopšte nije interesovalo. Nije interesovalo da je okupljen svojim drugarima, da se igra fudbal, da se sparinguje, da nađe sebi pacijenta, da ga buši na pesnicama. Da uvek neko se njemu žali, da se on pita, ej, desio se neki incident, a koji je taj, evo ovi oni. I uvek imao taj amozitet prema šiptarima, ustašama koji su se isticali kao veliko ustaše, domobrani. Iako je, vi znate, njegov otac... On je Hrvat zapravo, bio najveći Srb. Bravo. Otac mu je bio, majka mu je Rosa iz Lošinske, isto na Zvezdari. Ljuba Zemunac nije Zemunac. Nikada bio. On je Zvezdarac. Međutim, kako je nastalo Ljuba Zemunac? Možda je ovo priča koju niko nikad nije ispričao, a u moje autobiografije. To sam lično njega čuo i od mog oca. Moj otac, Ljuba Zemunac, Jusa, Vasa Denić i još neka stara imena tada 60-ih godina, 50-ih, su bili u Vase Stajiće u Zemunu u domu popravnom, koji je imao svoj bokserski klub. Domci, kao domci, dobiju vikendom izlaz. Sedne se kod Zmaja na zadnju stanicu, dođe se do zelenog venca i put Kalemegdana, podrom čuveni, kasnije će to biti Amadeus Arkanon, kod Vukovog spomenika dole, ako znate, diskoteka. I tu se išlo po gradu, Dom omladine, na čelu sa Čitakovićem i tako dalje. I tu se
devojke nalazile, tu se demonstrirala pesničenja, fer tuče, problemi. Pitalo se šta ima danas u gradu, oni dolazi iz Zemuna i glase kao Zemunci. Zašto? Tuče u gradu, kaže, ko prebi ovaj narod, kaže, neki Ljuba. Pa koji Ljuba, kaže, Zemunac. Pa kako kaže Zemunac? Pa kaže i Zemuna. Jer stalno šta se radi? Zadnja stanica na Zelenom vencu, sedaju zemunske linije i nestaju u tom pravcu. Svi znaju da su i tamo u Zemunu. Ti, Ljuba Zemunac i ta banda oko njega dolazi u Beograd, mlate ljude i vraća se. A on je u stvari matično zvezdarac. Šta UDBA radi u tom času? Je UDBA pokušava da vrbuje Ljubu, Ćentu, Jusu? Kao po običaju, ona je tada najaktivnija bila što se tiče tog vrbovanja tih kriminalaca. Pričalo se za onog Đureškovića ili... Đureković. Đureković, onog ininog direktora. Da su ga smotali, pa bilo je priča Arkam, pa Giška, pa testerisanje neke glave. Da su hteli toliko da se dokažu brutalno, da su čak glavu doneli do Beograda, da pokažu... Ruku, ne su glavu. Ja sam čuo glavu, neko kaže ruku, da bi se utvrdio otisak. On je vada upucan, pa je onda sekirama negde u garaži. Jeste, ja vam pričam priču ruku od mojih 13-14 godina. Od Ljube, od Juse, od Čente. Šta su oni pričali? To, baš ovo što ja vama govorim. Oni od mene nisu krili. Kad se i Krivokapić, onaj beše vaterpolista, zaklao sifonom u tuči s njima, kad su ga zaklali u Austriji, u Beču. Ja znam i tu priču do tančina, ne moju verziju, nego verziju tih ljudi, Ljube Zemunca, Ćente, kojih više nema. Ja ne mogu sad njih da teretim tom priču. Ne, oni su šta su tebi pričali, ti ko dete to pratiš. I ja sam tu zapamtio priču. I vezano i za to i za ovo. Da su konstantno državna bezbednost, tada UDBA ili KOS, kako su se zvali u to vreme, stalno je bilo predloga da se ubije Pašić, pa još neki iz monarhije, članovi dinastije, naše Karađorđević. Bila su dva, tri ta proneverača, ne može da kradu državu, kao što je ovaj inin direktor. I dosta ljudi oko Bruna Barašića, što je ubio Rolovića. Da. Ivana Rolović, njegova unuka, po kome je ona je dobila po dedi ime, je moja školska drugarica. Pa sam iz tog resora vukao informacije. Ja sam slušao svašta. Da je, najviše su se oni jurili po Argentini, Urugvaj, Paragvaj. Tu je tamo bila, je bio Barašić. Tamo su bili oni, ali skokovi su bili Švedska. I taj odnos kao da su oni trebali da ubiju i predsjednika Malmea i šta ti ja znam, da bi nekako pala ljaga na našu državnu bezbednost i na naše Srbe. Konstantno se pričalo, nećemo da radimo za UDBU, ovaj radi, ovaj UDBAŠ, ovaj značkaš, ovo ono. Najpoznatije pljuvanje je bilo među tim kriminalcima da Giška i Jarkan rade u veliko za državnu bezbednost, to je tada UDBU, da nose značke neke. Šta kriminalci sa značkama i tako dalje. Nisu imali simpatije kod onih čistokrvnih kriminalaca koji nisu sarađivali sa UDBOM i policijom. Kada sam upitan da likvidiram, na primjer, onoga Envera Hadrija, i kad sam bio i angažovan da ubijem tog čoveka, inače predsjednika prava za ljudska prava na Kosovo i tako dalje. U Briselu. Koji je ubijen u Briselu, u Belgiji. Pa posle pritisak i španskih i belgijskih vlasti. Kraj 90. ili 91. konstantni pritisak belgijanaca na mene i u Grčkoj da teretim Darka Ašanina, gde sam bio svedok. Da ja nikad nisam ni čuo ni video da je on vežbao negde kod Esena da ubije Envera Hadrija, što su oni hteli da ja potvrdim i da on bude izručen Belgiji. Zadnje pitanje je bilo, Vesko Vukotić, znači nuđene su mi novci i sloboda kad sam bio u Zabeli 2000.
2004. do 2009. krajem 2008. pred sam izlazak. Bez ikakvog poziva, bez ičega sam iz Zabele vođen u Palatu pravde. Da je lično tužiteljka koja vodi slučaj u ubistvu Envera Kadarija meni pokazivala slike, nudila status svedoka da teretim Veska Vukotića koji je uhapšen bio tada u Španiji i isporučen Belgiji za to ubistvo, da potvrdim da znam da je on Našanin, Lakonjić, neki Stanišić i Drašković da su učestvovali u tom ubistvu. Ja sam rekao tada, ja sam rekao u državnoj bezbednosti Srbije i u policijama raznim gdje sam pitan, da sam ja bio angažovan preko Juse i Bižić Miroslava tada, da likvidiram Envera Kadrija, predsjednika za ljudska prava na Kosovu, koji ne znam šta, valjda je lobirao protiv Srbije, bio veliki neprijatelj srpskog naroda i živeo je sa stanom u Rue de Albanije ili Albanska ulica, ja mislim da je broj 29 u Briselu. On je potom ubijen. U Nemačkoj da sam bio u zatvoru, 93. početkom ili 92. sredinom su dolazili Belgijanci, isto mi nudili status svedoka. Izmislili priču da sam im ja tada, kad su mi čupali kosu za DNK, koji još je tek bio na sazreću. Praktično, tada i počela ta tehnologija. Oni su meni počupali dlake sa glave, sa raznih mesta, ubeđivali me da znaju, da ja znam ko je učestvovao, kakvu ulogu ima Jusa, kakvu ima ulogu Bižić. I prosto su me terali da menjam robiju i identitet svoj lični, da kažem samo jednu rečenicu. Ja znam da su ovaj ili ovaj pojedinac bili angažovani da ubiju Envera Kadrija. Ali kao maloletnik koji nije izvršio to, jer se nešto desilo u Belgiji, kad sam bio sa Jusom na tom zadatku, Čekaj, ti si kao maloletnik krenuo da ubiješ Kadriju? Da. Jer se desio Mažestik. Imao sam neki pokušaj ubistva nožem, nešto, i neku telesnu povredu, upucavanje u noge nekog dečka. Ja sam imao tri krivična djela i zamolio sam Jusu, koji je bio u tim stvarima, u tim vodama, da li ti možeš da nađeš nekoga koga ćemo mi preko da ošurimo, to jest ubijemo, da je protivnik ove zemlje, protivnik srpskog naroda, ali da ne bude četnik, jer moja porodica je isto vukla tu liniju, da bude znači, neki Albana, Šiptar, ekstremni Ustaša, idemo i kidamo. Nemaš ti nikakvih problema, mi odemo, ne treba nam oružje, auto, mi ćemo ga naći, kažete gdje je adresa, mi ga ispratimo, bam, bam, klasično, kao što su se desila stotine ubistva. I on se kaže, ajde, vidjet ću ja ovo, ono, možda i nije loša ideja. I dolazim ja u Bovu na Novi Beograd, kaže Jusa, idi na tu i tu adresu na Novi Beograd, Sanduče Marković. Odem ja tamo neki Julija Gagarina, neki broj. Vidim Sanduče na to adresi gdje mi je rekao, otvorim. Ja uzmem ovako ono, rekao da ne ostavim otiske, ja već ušao u priču o James Bondu, ja sam sad plaćeni ubica. Otvorim ono sanduče, koverta ovolika žuta. Ja uzmem onu kovertu s mandrljama, kao da me niko ne vidi, vratim ono sanduče nazad, otvoreno, izađem ja u bol. Sednem s Jusom, moj drug tu jedan, sedi za trećim stolom od nas, on kaže, nikom ništa ne pričaj. Da vidimo. Ja otvoram sliku, crno-bela slika,
šiptarska usta, jake jagodice, originale šiptar. Kravata ona, takozvana pertla, kožna crna, bela košulja, sako crni, ovako iz profila malo nakrivljen, okrećemo stranu. Inženjer Enver Hadri, predsjednik za ljudska prava na Kosovu, Rue de Albanije 29 i poštanski broj Brisa. Gledamo mi to, kaže, idi ti za Nemačku, ja idem u Berlin, ima jaka igra, kocko se ljusom. Dolazim, kad te ja budem našao, zvaćeš kod moje sestre u Dizidor, kad ja budem nazvo tamo i ostavit ću ja poruku kad ti da dođeš u Dizidorf. Preko ja sam tu u Duisburgu, 30 km od Dizidorfa. Ja sam operisao taj gornji deo. Odvojili smo se od Čente i od tih. Oni su dole bili Frankfurt Offenbach, a mi smo otišli gore u Westfaliju. Kako god vreme prolazilo, odugovlačilo se to. Mi smo htjeli da budemo čisti u Beogradu, da možemo da dođemo da gledamo deo. Nostalgija nas je tukla, mnogo para. Vamo prostitutke, javne kuće, nema stalnih devojaka, nema emocija, nema nečeg što bi nas zadržalo u Nemačkoj. Jeste raskoš, jesu Porsche, jesu Audi, Mercedes i BMW. Ali nas ništa toplo, onako beogradski, ne vuče kući da idemo, da mi dokažemo da imamo pare, da mi pokažemo Mercedese, zlatne lance, Rolexe i tako dalje. I ajde ja sad na brzinu da nešto završimo, kao za državu u stvari, ja i Usa imamo našu priču, ti otresi ovoga, nek ide na njegov račun. Pa nek bude onaj, on taj koji je meni sredio da ja ne odgovaram za Majestic. To je bila ta konotacija između nas dvoje. Odlazimo mi za Nemačku, ja operišem tamo, Vale, kad će Juso, ostavljam se jednog dana, ga zovem, kaže, rekao ti Jusa da ga zoveš na taj broj. Jedna gospođa, njegova sestra, da je to rekao. Nazovem ja u jedan kazinu u Berlinu čuvene. Kaže, 4 dana kocka mleba nisam pojao. Da se, kaže, odmorim preko sutra, tačno kod moje sestre ispred ulaza. Odlazimo mi tamo. CC Audi stotka. Tada bio. Rentakar. Berlin registracija. Ja sa još jednim drugom. On meni kaže, ovaj Sihter, nemoj da me vidi uopšte. Ja kažem, u redu. Preko puta parka, ja stavim moje orliće da bace oko da vide gdje idem. Gotovo. Znači, ušao sam u priču iz koje praktično nema nazad. Ko jučer se sjećam, sedne na suvozačevo mjesto, on kaže, kud vozim? Ja kažem, ima jedan Sale, plavi, koga smo zvali Kockica. Debeli neki, koji imao probleme sa nekom devojkom, oko neke magije, nekog uroka, nešto tako. Neka suluda priča, taj s nama, danas prebaci na prvoj zelenoj granici tromeđa Aachen. Belgija, Francuska, Nemačka. To je bilo tada. Mi odemo, nestvarno uđemo, pređemo granicu. Znači, neka ulica koja ide za Aachena i samo na jednom su skrenuli ovako i pored kućice carinske smo prešli. Sa 30 na sat čovjek je pogledao ovako auto, samo podigao ruku, ni pasoša, ništa. Mi praktično smo imali pasoše tu, naš original. Ja sam imao u stvari falš na nekog fudbalera iz Beograda. Jusa imao svoju original pasoš, što je začuđujuće bilo. I ovaj Sale, on je već bio. Odemo mi, kaže Jusa tom Saletu, da mi njemu ništa ne pričamo šta radimo. Već da
on izađe tu prvo mesto posle prelaska u Belgiju i vidimo se mi. On je samo kao hteo da on nas prebaci u Belgiju da ne budu pečati belgijski uštempirani. Malo mi je to bilo čudno, jer kažem imamo strane pasoše, falš pasoše i da mi stavi to, pa ja ću taj pasoš baciti posle takvog krivičnog dela, posle takve situacije. Vozi on mene za ve, ovaj Sale izađe, hvala vama, hvala tebi, galanta, nju se izvadi pare, ja imam pare, Juse ima pare. Vozimo pred Brisel, celu mi Belgiju prašimo, pred Brisel, svo vreme vozi Juse. Ubi me cigarama, pušio je Cartier, onaj light, i pio je u proseku 10 ekspresa duplih dnevno. To je nešto bilo nevjerovatno. Idemo mi, malo prekoračenje brzine, iza nas BMW, policija u uniformama u civilnom BMW-u. Rotacija, jedan drži automat, drugi kaže sa strane, izađite ruke na krov, daj pasoš, samo Jusi. Šta kaže Jusove, pričaš bre ti francuski neki jezik bre. Ja znam nemački, znam engleski, tada u to vreme i italijanski, ali oni pričaju francuski vada. Ja mislim da je bio francuski. Tu kaže, ja imam neku kaznu, prekoračio sam brzinu, pa su me proverili na kompjuteru i kaže, moram da idem sa njima da platim kaznu. Gledam ja, taka bre kazna čoveče, idemo da ubijemo čoveka za državu u drugoj zemlji. Ide s svojim pasošem. Izvadio si rentakar na svoje ime. I imaš još kaznu iz 76. što nisi platio parking. Inače moraš da odležeš, ne znam da li 2 meseca. Hop! Kaže oni, moraj on da pođe s nama. A vi stojite tu ili idete za nama? Oni ne vide ja golobrad, bre. Šta sam ja imao tada? Možda 17, 18 godina. Možda i manje. Šta ću ja? Sedaj u auto da ostavim Jusu. Jusa je sad za mene tehnički uhapšen. Kažem ja Jusi, pokazujem očima. Da zabodem ja ovog sa mašinkom, ga preturim preko bankine, ti gurni ovoga u auto i štrata. Imamo, do Brisela smo imali još možda jednu pumpu i ulaz u grad. Ostalo mi kroz šumu, bežimo, ostavimo auto, ukrašću ja neki drugi, idemo dalje. Gde smo i krenuli? Ne, kaže, sve regularno, ne smije ovo da... To je bila greška zbog koje ja mislim da je Bog hteo tako da ja i Jusa... Ne ubijete Envera Kadri. Ne ubijemo Envera Kadri. Zašto? Vode njega u policiju. Ja vozim za policajcima koji nenormalno voze. Imaju neke rukavice kao bodybuilderi bez prstiju, rke, koke. Ja za njima, onim audom odram, za malo na jednu raskrsnicu jada. I oni mene vide iza. Ja im ablendujem, hajde bre, stanite polako. Jer ja sam išao za njima da bi stao iz prestanice i kako god treba. Sad ja kome da odem, kako da odem kući, gde ću ja? Ja Belgiju ne znam, prvi put u Belgiji sam sam na autoputu. Kako će mene Jusa da nađe? Nisam ja razmišljao da će onda pita policajca, ej, gdje ste nas zaustavili, pa da uzme taksi da dođe na to mjesto. Nego ću ja ispasti cava, što sam ostavio Jusu u kapsuli, ga ništa nisam preduzeo. On kaže, nikakav problem, sedi ti tu i doći ću ja, kad platim. Idem ja, idem, izgubim ih u jednom fabričkom delu. Ko juče se sećam? Šljunak, crna voda, šleperi, velike limeni, zidovi, reklame. Zaluto ja. Ajde levo, ajde desno. Pa to je nevjerovatno kako je to sudbina. Ja idem i vidim jednog čoveka na pola sata vožnje. Jednog, jedinog sa nekom mornarskom kapom. Rekao, excuse me, šuldigun, ja počem na svim jezici. Police station, ovo ono. I ovako ako sam držao za volan,
Kuca meni na staklo neko. Ja se okrenem, vidim Jusa pored auta. Pa kaže, šta ćeš ti ovde? Preko di da to ostavim. Sad ispade ja perfekcionista, tačno sam stao. Gledam ja ovako jedan lim fabrike, skrivena stanica milicije, saobraćena. To su oni, kao sada, tek što mi imamo, presretači na autoputevima. Kaže, isto sam, kaže, pre mnogo godina napravio prekršaj, ostala mi je stara kazna, takvi su oni picajzle, moram biti idem u čuzu. Ali ne znam šta sad da radim, kaže, dignut sam. Idemo mi za, da, slagaću te za Genk ili Deveć. On poznaje nekog fudbalskog predstavnika. Čovek ima hotel, ja ne znam da li ono jedno 20 hektara zemlje, hotel kao iz bajke, stilski nameštaj. Op, jedna sekretarica, hotel ne radi. Radi će tek za mjesec dana. Čovjek je kupio fudbalski klub, ali će tek za mjesec dana da igra. Ja, neka bolesna priča. Gledam jednog čovjeka koji je superlativ što se tiče na prvi pogled novca ovoga i onoga. I kaže on, meni kaže, mi smo bili kod ovoga. Kogod nas nešto pita, mi smo bili u Belgiji kod ovoga. Ja mislim da je Ljusa probao da opegla, pošto je tamo startovan. Šta on traži u Belgiji ako dođe do onoga? Tada je Ljusa bio u Belgiji, desilo se ubistvo, povezana Srbija, tadašnja Jugoslavija, Belgija. Ja mislim da je on hteo tim sastankom, jer mi smo tu pojeli neke jelenske i srneće kotlete. To nas je slučilo pet devojaka. Taj čovjek hoćete vi da budete s ovim devojkama, tu je hotel, kaže, prazan je hotel. To je impozantno bilo, to su argele konja, staze, kočije. To je sve bilo prazno i taj čovjek je pričao s Jusom do kasnu noć. I on kaže, a rekao sam mu ja da ćemo biti tu u okolini i ako nešto bude danas sutra, da on potvrdi, da li na sudu ili gdje već, da smo mi došli kod njega u Belgiju, da on vidi za nekog fudbalera u malom fudbalu koji se zvao Keder, koga je, ja mislim, kasnije ovaj Jusa prodao u Ameriku za milion dolara. Slagaću te, ali mislim da je to ta priča. Takva je priča bila. Odlazimo mi za Brisel. Hotel, sačuvaj Bože. Kaže, on idemo kod nekog gavrana ili kod neka, tako ptica je bila. Ulazimo u birtiju, Jusa se pojavljuje, non stop telefonira telefonom. Ima pare, kaže, ja treba da idem da kupim pištolj sa prigušivačem. Od nekog čoravog cigarina. Kaže, važe, nije problem, ti mi daj adresu, on je celu noć. Problem sa nosom, ušmrkava, puši cigare, prilazi zastorima, gleda dole. Ja vidim da je pomerao auto noću, ja sam polu spavao, polu ne. To je hotel, ono, bordel, legalni, gdje su dolazile kurve sa klijentima. Posteljina je bila ona papirna, jednokratna, završi i bacaj. I u tom momentu ja vidim da se on lomio. Da li ne, kako, zašto. Bili su tu fiks ideje. Razne koje će posle on meni reći, ja sam vidio da je šala došla do kraja i da nema od toga ništa, da smo toliko grešaka napravili amaterskih i da bi bilo očigledno da smo mi u to vreme bili tu i da smo povezani sa tim ubistvom. Ali ja sam bio onaj klinac. Druže, šta ti razmišljaš? Jel problem pištolj? Priđem, ubodem ga nožem u srcu, šta me gledaš? Ua šiptari, uboću ga ja. Hoće žicom da ga zadavim, uđem u muzičku radnju i kupim dve žice za gitaru,
Dva parčeta drveta za Daviću ga tako. Što moramo pištolj sad da tražimo, sad da znaju i da smo mi pištolj traže. Kaže, ne, mora pištoljem pregušivaš, to je mjesto, centar grada, tu je, kaže, blizu ovaj parlament, ovo ono. Kaže on meni adresu te noći i ja odemo na železničku stanicu. Sa železničke stanice dao meni na podmetaču za pivo, za piće, na kartonu napiše gdje ja da idem. Ja kažem, šta da kažem, ko me poslao? Ne, ja kažem, kaže da te Gavran poslao. Taj Gavran je izgleda gazda onog restorana gdje smo prvi put svatili, u čim smo došli, po našem dolasku u Brisa. Dođemo mi tamo, neki kraj odvratan, oko Štajge, ja uzmem taksi i odem na tu adresu. Mračan hodnik, slepa ulica, ja ne znam da je slepa. Dođe taksi dotle, ja izađem malo dalje, prošetam se, uđem u tu ulicu s leve strane, široka krilna vrata otvorena do kraja. Igraju se naši Ciljančići u Slovenčići, tu puno stepenište, nema ni sveta, ništa, naziru se senke. Ja na prvi sprat ovako s platformu, stoje 5-6 momaka, izvinite. Jel taj i taj tu kaže, jest. Ko te šalje? Pa rekao, ja sam došao za oružje, neko ne mogu s vama da pričam. Prime ona me na kuću, jedna žena tu, neki stariji čovjek tu, jeziv ovaj, neko oko zamrljano ima. Gadan tip. Romi, naši Romi. Zdravo, rekao, meni trebaju dva pištolja. Jedan mi je bitniji, rekao da bude devetka, ako možda ima prigušivač. Kaže on, nikakav problem, ali nemam sada, možda sutra. Ja da ubrzam proces, izvodim butku, pozamašu, nam suše duže, pare nisu problem, samo nam to treba hitno. Kaže, imam ja ovdje 7.65, ali ni za to nemam municiju. Pa ja kažem, dobro, ajde, daj mi taj 7.65, da nemaš pregušivač, nemam, kaže, za njega. Ali daću ti Brovin devetku, kaže, niklovana, šta ti je znam, on kvali cilja svog konja. Kaže, daću ti ga. Platim ja onom beretom nekoliko stotina maraka, praznu. Ja sam imao neku tege Selđu Tačini trenerku sa jednom onom pertlom. Glatka, ona šuškava, ja ga zaglavim tu. I tu mi još ovo, ja kažem daj dve kutije metaka, jednu za ovu, jednu za ovu. I rekao, sutra kada dođem, kaže on, dalo tri, ne sjećam se. A ko tebe to poslao, ko te preporučio ovo? Kažem, ja Gavran, koji stopa. Koji bre, kaže Gavran? Pa ako ona drži vada kafanu tamo, a ja lupetam, ja ne znam. Ja na vrata, on pre mene izađe na vrata, šuš, muš, šuš, muš. Vidim ja, kupiše se 6-7, ja nekako neki instinkt, neka žena. Pa popijte piće nakon toga, kad je ovaj izašao kroz neke, tako je bila dnevna soba, pa se ovako izlazi direktno na vrata. Na pola pred soblja meni se diže želudac, nešto nije u redu, harage, radi šesto čulo, naježio se jako mačor. Mrak u onom hodniku, nadalje se jedan na galender, drugi nešto uz nogu, neku tarabu drži. Kažem, aj pa vidimo sad, taj mator je izašao napolje, rekao njima da mene umackaju, a ja ću razlog saznati tek posle par dana. Izlazim ja tu napolje, doviđenja, on kaže, ma šta doviđenja, sleđa me gurnu. Pljas jedna motka, ja drugu ruku, bap, nekako izguram dvoje, troje dece tog jednog. Bukvalno preko njih, udri se s njima, sjurim ni te stepenice, ali mrak, ona senka. Znači, ne vidim ni stepenike, krive mi se noge. Onaj pištolj skliznuo niz onu trenerku i stoji mi ovdje, ono je imalo lastić. Pa koliko toliko još i drži, virim u cev, ali oči izađe, neće izađe, ta su se nosile starke, koleđice, ko zna šta sam ja imao do. Ja iz grade napolje i levi. Znam da sam
sa taksijem došao s desne strane i ušao tu levo u tu zgradu. Ja smotam levo. Jako čite na treningu, mogu trčim 20 km, opušteno, dobar tempo. Pap levo, ma drvlje, kamenje, letve, kuka i motika, jure me, cigani. O tom sam, ne znam šta će. Ja kapiram da sam prilikom plaćanja pokazao mnogo veliku svotu novaca i da oni hoće mene da opljačkaju. Jer ništa mi drugo ne pada u glavu. Da sam ja na moje lupanje i da je Jusa rekao pogrešnu stvar. I da me pogrešnog čoveka, da me preporučio od pogrešnog čoveka pogrešnom čoveku. Bežim ja na kraj ulice, ima tu neke cigle i ja kroz fale. I kroz to vidim da je tamo druga ulica, da je neko dvorište od neke kuće i da tu da mogu ja da pobegnem. Uvati se ja za čošak, jedan drugi, nekako se ja popnem na taj zid. Međutim, s one strane na kostreše neke živice, jo, mogu da upadne između tog zida, jo, i tu da ostanem. Vidim ja tu džubre nabacano sa zgrada okolo. Sad se vraća nazad, a kuka i motika čeka, taman dotrčala do mene. Sa skači na auto, kako sam skočio na auto, ispadaš iz šope šajbne. Pljas ovdje jedna letva, po nogama druga, ja preko auta onoga, gurni jednog, udri drugog. Mogu ja pojedinačno njih da slažem jednog po jednog. Ali tri Miloša nastradaše od njih, ima ih sijase tamo. Ja trčim po sredini ulice, pa levo, pa desno, pa preko haube. Nekako ja istrčim iz te ulice kako sam došao sa leve strane sa tim taksijem, pretrčim ulicu. Znači, oni dotrčeše do kraja ulice i ovako glavom, ko vele, drugi put si ga nadrljio. Vidim ja spasu se. Pukla arkada, teče krv, ovo ono ja, sav u strahu, dam fudara, čuka, sav sam mokar. Dobro, sačuvak pare, rekao, hteli su pare. Pištolj ispo iz nogavice, osto ko zna gde. Vataj taksi, železnička stanica. Sada Jusi treba reći šta se desilo. Ja dolazim, kad me je vidio s vrata, da sam ja sav olubljen, iskrivljen. Ja, šta je bilo? Odmah očekuje ja ono šta me gledaš, ono beogradski u to vreme, da sam se ja pošimo. Pa kaže, nisi ima da našao i ovdje problem da pravi. Ja kaže, čovječe, čekaj. Utepaše me ovi bre. Cigari ni za šta, ništa nisam uradio, motka, kuka, ovo šta je bilo. Kaže, aj ti meni ispeće, ja ispeću. Pa kaže, šta je s njima? Ode Jusa i raspita se. Šta je problem tu bio? I ispadne da gavran koji drži taj lokal u Briselu, pucao je na to glavnog ciganina što radi s oružjem. I on je oko izgubio, ovaj ga je pogodio oružjem u oko. I ja bezobrazni dolazim kod njega, kupujem oružje, on me pita ko te preporučio, preporučio me gavran. I ja pušim tada tu tuđu frku. A ja ni ne znam, ja sam dete. I on me da. A koliko je to bilo pre ubistva Hadrija? Hadri će biti ubijen neposredno posle toga. Dešava se posla. Da mi se vraćamo u taj hotel Tuturuta. I on kaže, idemo da vidimo deto. Ne trebaju nam pištolje. Sad je malo to više i navrat i nanos. Ja vidim da je Jusa neodlučan. Krećemo mi. Ulica onako blagi uspon. Od ozdole kad se ide jednosmjerno je u tom pravcu. Iz desne strane onako uzvišena dva stepenika i uđe se onako starogradski onaj ulaz, drvena vrata leptirnjača, s desne strane ING Kadri. Piše, to je pisalo. Prozori su bili kako je, ovako, kako je bio vrata, ovdje su bila dva ili tri prozora, taj stan. Znači kad se uđe u holo zgrade, još se ide 4-5 stepenika i s desne strane prva vrata. Tu je živeo Enver Kadri. Kaže meni ovaj Jusa, eto tu je ovo ono. Kao rekao, šta da radim, rekao,
ajde, reko, idemo. I mi uđemo u zgradu, ja na karticu, onako kao što se kaže, očvakam vrata. Uđem ja, palačinkica na vrata, slušam, ima neki glasovi, neki koraci. On kaže, šta misliš? Ja kažem, šta da mislim? Zvonim na vrata, dobar dan, uzmem neki nož, neku šipku. Izlupam ga tu, bre, najlakše ubiti čoveka. Pa najlakše kriminalno delo je za mene uvek bilo da ubiješ čoveka koji se ne nada da ćeš ga ubiti. Bre, obična krađa, pa moraš da imaš neku veštinu da ukradeš, da te ne vide, pa si potremao ovo, bam, bam, ili udariš ga, ili ga ubodeš i ajde, teraj. Nije mi ličilo to na Jusu, jer sam znao mnogo više o njemu, baš na tom planu, da je nemilosrdan i da je mnogo opasan za te stvari. Ja stojim tu, ispred tih vrata, i on kaže, more bre, noću da uzmemo, kaže, jednu kantu benzina i uz vrata da se slije, pa kao putem praga i da ih zapalimo. Ako čoveča razbije prozor, iskoče na ulicu čovek, šta ćemo, požar da izazovemo? Opet će to da utvrdi istraga da je to ubistvo i šta ti ja znam. Rekao da ne ide na slučajno, na neki nesrećni slučaj. Ne, gubi se kontrola, hoće se pošto po to uradi, a na ćošku, kako je ta vrata su bila tu na ćošku, njegov omiljeni kafić je bio na ćošku. Od Emina Kadrija, kad uđe, dobar dan, bonjour, ovo, ono. Par puta mi prolazimo auto, sve amaterski, mnogo puta se ponavljamo tu. Mnogo se puta ponavljaju neke stvari koje ljudi pamte. Ja gledam po pogledu onog šankera koji onako briše neku čašu ili tanjer, pa onako se naginje kad mi naiđemo tim audijem i on pogleda i pamti nam fac. To ne bi trebalo u tim situacijama, u takvim stvarima da se radi uopšte. Dođe se, uradi se i ode se. Meni je sve to nekako bilo sumnjivo. Moje lično mišljenje je da Jusa nije hteo nikada ni da uradi to. Bojazan moja je bila da ako bi ja to uradio, zaista da bi ja bio žrtva. Jedina prava žrtva. Ja odradio, Jusino je možda bilo da me kašira, barem taka mi je bojazan bila. Ali opet nekako prijateljstvo s mojim ocem, porodicom, sa ljudima koji meni znače njemu, je bila ogromna da bi se prekoračila ta mera. Ali opet, to su igre bez granica. Ja sam imao različita mišljenja. Ali siguran sam bio i danas sam siguran da Jusa nije hteo to delo da izvrši. Da je hteo na neki način da sabotira. Da je čak namerno rekao da ja kažem tomu da me gavram posao. Da ispadne problem da bi akcija... U čemu je bio tvoj problem sa Arkanom? Vi ste imali neki kriminalni sukob. Oko vređanja Slavka Mijovića, koji mu je bio kum ili prijatelj, ja sam ono znao, kad se priča u gradu o nekome autoritetom, a ja ono klinački, pa šta ako je on to? Nadmeno. Ja danas to nikad ne bih rekao šta Arkan, šta Ranko Rubeži, šta Ljuba, šta će... A ti si hteo da ih izazivaš namerno, jer si bio mlad. Ja sam namerno hteo da budem neko i nešto, jer sada biramo taj loš sistem dokazivanja. Ali pričao se da si ti ošamario negde Arkana, je to istina? Nije, to nije istina nimalo. Kako? Pa to bi bilo... Ja ne verujem da bi on dozvolio, mislim, i da se desilo, to bi moralo da ide na smrt od tog momenta. Nije Arkan bilo ko da ga ošamari. Nego je u konotaciji nekoj na sudu tamo rečeno nešto za nek... Ja napadam uvek kriminalaca, napadao sam ovoga, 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 pa neke državne ljude tu koji su radili za državu, lupo im šamare, napadao ih, pucao na njih, ono i mi sada dajete ovdje robiju ko najvećem kriminalcu, a moj najveći kriminal je bio to što sam kriminalce napadao. Nikad poštenog čoveka, nikad krivično delo, imovinsko i tako dalje. I tada su oni to iz konteksta izvukli. Tako počeo pričao s ti i šamaro Arkana. I Andriju Drašković. Kaže što je podvodio maloletnica. Pobogu. Kakva je to priča? Ko je to novinar plasirao?